Ljudima pričaš, ja sad pričam ovdje o nekim stvarima, znači, mnogima se to sviđa. Međutim, u praksi kad to treba se primenjuje, to je jako teško. Tako da to što ono ima neke romantične fantazije, mnogim ženama se sviđa ovo što ja pričam. Ali nisam siguran da bi mnoge te žene mogle da žive sa mnom, da budu moje supruge i tako dalje. Jer u praksi to da se primenjuje, to su retki pojedinci koji to mogu u praksi da primenjuju. Mislim, ne tražim ja da žena dubi na trepavicama, ali žene nisu trenirane, tako da ako se toj ženi sviđa ovo što ja pričam, ima romantične fantazije, te što ima romantične fantazije, to je opsedaju demoni, ona treba da, ako hoće da se uda, ako je ozbiljna, može da se javi na mail, pa ja mogu s njom da popričam preko maila, da vidim koliko je ozbiljna, mogu da joj preporučim nekog mog prijatelja koji je dobar momak za ženitbu, pa da joj preporučim. Tako da, čim ima romantične fantazije, znači da je opsedio demoni. Ona treba da ima fantazije, ne fantazije, to nisu fantazije, da razmišlja o porodičnom domu, o ljudima, o deci, o ljudima sa kojima će da živi u kući i tako dalje. A ne da fantazira kao što su romantične fantazije.